Moja mama, koja se zove Veljković Miroslava, živi u selu Nikolincu kod Sokobanje. U 90. godini života, rođena je 26. marta 1927. godine. Kao učenica osnovne škole 4. razreda iz sela Čitluka je održala pozdravni govor u Sokobanje, koga se ona još uvek seća, pa će nam vam sada reći. Mama, izvoli. Drage drugarice i drugovi, milo mi je što mi je palo u deo da se u ime đaka seoske škole zahvalim drugaricama i drugovima iz Sokobanje na pozdrav i da im se zahvalim na pažnji koju su nam ukazali ovom prilikom. Isto se tako zahvaljujem i našem gospodin nadzorniku koji je bio inicijator našega sastanka. Mi svi radimo podraznim prilikama i okolnosti težeći jednome cilju. Naročito me raduje što vidim da smo svi članovi podmlatka Crvenog krsta i što našim malim snagama pomažemo tu veliku ideju koja ima za zadatak da širi mir i ljubav u čovečanstvu. Na mnogim vidim sokolske kape i značke koje u mene pobuđuju neizmernu radost. Jer ćemo kroz Sokolsku vrlo brzo telesno i duhovno ojačati. A kad smo tu jaki, nećemo imati kome da se bojimo. U to ime ja vas pozdravljam sokolskim pozdravom. Zdravo! Mama, reci mi, molim te, a gde si u Sokobanji ti držala taj pozdravni govor? Ja sam držala govor pred crkvu. Sokobanjska crkva. Sokobanjsku crkvu. To su bili sva sela skupljeni đaci, učitelji, roditelji, pa i pred kafanu, kako se zove? Gde se igrala tombula, jel? Gde se igrala tombula. Bašta Ozren. Bašta Ozren. I pred Baštu Ozren. Kaži mi, da li si imala tremu? Nisam imala tremu, ni sad ju imam. Mog da idem i sad. Dobro, a reci mi, da li si imala šta da obučeš, pošto je to bilo teško vreme? I... Imala sam sve. Kupili mi roditelji, sve bilo i je milo, što sam dobar đak, što sam bila odlična i kupili su mi sve kako treba i imala sam sve. Dobro, ja se najlepše zahvaljujem, ti si jedna divna baka, hvala ti lepo.